govorimo o ovom prazniku kom su nekako danas mediji posebno posvećeni? Zbog čega je nekako uveden i da li treba svaki dan da nam bude dan zaljubljenih? To može isto biti okosnica našeg razgovora. Ali govorimo o našim partnerskim odnosima. Čega se bojimo, čega ne? Gde je moment kada treba da izađemo iz naše zone komfora? I zapravo, da li nam je mnogo toga danas dostupno i dozvoljeno pa smo nekako izgubili repere i granice? Sa mnom je u studiju u emisiji za Beograd Radmila Vulić-Bojović, psiholog, i svakako ćemo imati dobre odgovore na ove teme. Dobrodošli. Hvala vam puno. Malo smo komentarisali, dakle, dan zaljubljenih, odnosno nekako uveden kao potrošački praznik s jedne strane. Možemo da kažemo da marketinška industrija koristi ove blagodeti. Tako je, pa mislim, znate kako, generalno gledano svaki dan bi trebalo da bude posvećen ljubavi na neki način. Nije tako loše što je dan zaljubljenih izdvojen kao jedan poseban, ali i to je generalno i za odnose dobra stvar. Dobro je da se ljudi makar jednom godišnje sete zapravo da te odnose valja negovati, da se valja njima baviti, da treba uložiti dodatnu snagu i energiju da bi nešto što očekujemo da daje plod, jeli, i da se razvija, da bi se razvijalo. Ono se spontano samo od sebe neće razvijati. To je jako važno da kažem. Vrlo važno nekako da ljudi razumeju da sve što treba da da ploda i treba da se da napreduje, mora da se neguje i razvija. Tako da, generalno, ova priča o danu zaljubljenih nije tako, nije loša i dobra je. Mislim da se pomalo pretvara, jeli, kao i sve, u neki konzumerizam, gde se sada količina ljubavi meri vrednošću poklona, a ja nekako mislim da su pokloni oni koji nisu materijalni, oni koji se mogu povezati sa nekim razmenom emocija, sa posvećenošću, sa pažnjom, da su to pokloni koji su mnogo značajniji i mnogo vredniji. Da su pokloni naša dela, zapravo, čak ni reči, a kamoli određene situacije. Tako, kažu nekako da ukoliko u životu imate bar jedan odnos, to ne mora nužno biti partnerski odnos, ali bar jedan odnos u koji ste, da kažem, sigurni na način da taj neko će ostaviti sve i posvetiti se vama u trenutku kad je to vaša potreba, vi ste onda srećan čovek ili srećna osoba. I to je potreban i nužan, kako da kažem, uslov za neko mentalno zdravlje i psihološku dobrobit. Da postoji makar jedna takva osoba. Da znate da postoji neko na koga možete da se oslonite. I to ne mora nužno biti neko koje, kako da kažem, za decu su to obično roditelji, ili neko od roditelja, ili neko ko brine o njima. U odraslom dobu to se malo menja i i mislim da je taj izbor partnera, nekoga sa kim ćemo provesti, makar jedan period života, u današnje vreme, o tim nekim trajnim ili celoživotnim ljubavima nije tako lako govoriti. Ne kažem da su nemoguće i nedostižne, ali nije tako lako govoriti. Zbog čega? Kako vi vidite partnerske odnose danas? Dakle, kroz svoju praksu, kroz svoj rad. Lako je nama da pričamo sa strane. Mislim, lako. Mi to na jedan način vidimo, a vi kao stručnjak na drugi. Kako vama izgleda današnja slika ljubavnih odnosa, odnosno partnerskih? Znate kako, ima tu dosta specifičnosti. Mi živimo jako brzo. Živimo u vremenu koje nikada nije bilo brzo na ovakav način. Živimo takođe u vremenu gde se sve dovodi u pitanje. Gde ništa maltene nije neprikosnoveno i nekako neupitno. Živimo u vremenu kada je taj neki koncept ličnog zadovoljstva izuzetno značajan. I to naravno nije pogrešno. Mislim, mi ne možemo se pretvarati da živimo u kamenom dobu ili u nekom drugom dobu. Živimo tu gde živimo, razmene su brze, interakcije između ljudi su brze. Utvaranje SMS-om. Tako je, razne društvene mreže otvaraju razne druge mogućnosti i sigurno je da su se partnerski odnosi značajno promenili. U odnosu na neke ranije periode. Mislim da su promene koje su nastale u zadnjih 20 ili 25 godina veće nego u bilo koje doba ljudske civilizacije. Znate, ranije su te neke muško-ženske ili partnerske odnose obeležavali, kako da kažem, neka tradicija, neki ustaljeni obrazac, uloge. Možda su čak i ostajali, ne možda, nego su zasigurno ostajali u brojnim zajednicama da nisu želeli to. Tako je, taj koncept nekog ličnog zadovoljstva ili zadovoljstva nekih ličnih potreba nije uopšte bio toliko važan. Brak ili partnerstvo je bilo
kako da kažem, neka zajednica gde treba da se jeli, ujedine imovine, da se stvore brak, deca stvore, i tako da, dalje. Kao papir. Tako je, to je jedna vrsta ugovornog odnosa, ako hoćete. I dan danas je tako. Mislim, mnogi brakovi se ne sklapaju isključivo zbog emocija, nego se sklapaju zato što postoji interes. To je važno reći, jer nekako ljudi predstavljaju drugačiju sliku stvarnosti i ovim drugima koji gledaju to sa strane nekako se čini da je sve drugačije. Zapravo postoji interes, postoji strah od emotivnog napuštanja, strah od samoće. Postoji jako mnogo strahova. Različiti motivi za brak danas. Tako je. I mislim da je brak zapravo počeo da bude dovođen jeli, u pitanje i počelo da se o tome malo ozbiljnije razmišlja. Onda kada smo počeli da sagledavamo šta sve to sa sobom nosi. Znači, ljubav je potreban, ali ne i dovoljan uslov da bi jedna partnerska veza, pa i brak, opstao. To što se ljudi vole, to je lepo, ali trebalo bi da se poklope i neke druge stvari, a mislim da je najznačajnije da ljudi imaju kapacitet da zajedno rastu, razvijaju se, da prate jedno drugo. U današnje vreme jedan od najčešćih razloga zašto zapravo veze pucaju, to je nešto što se u literaturi zove divergentni lični razvoj. Znate, oni su počeli na zajedno, ali neko otišao više ili u stranu ili kako god. Zapravo nisu imali kapacitet da koordinisano ili zajedno, ne nužno uvek istim tempom, ali da imaju sluha, da imaju, da kažem, osjećaje za to da podržavaju jedno drugo. Kada toga nema, onda partnerske veze pucaju. I mislim da je to nešto što ljudima zapravo treba reći. Ima jako puno idealizacije. Znate, ta priča o večitoj ljubavi, o fatalnoj privlačnosti, priča o nekim sudbinskim vezama je prilično, čini mi se, problematična i zna čoveka da uvede pre u problem nego u razrešenje. Na svakom koraku viđamo i strah od emotivnog vezivanja. Sve prisutnije, a nekako sve jača. I onda se sve podvodi pod takav način slobodnog života. Dakle, živim, uživam, ne želim da se vežem. Zapravo, to je maska za šta? Za nesigurnost. Za strahove, od poveđivanja raznih vrsta. Vidite, prirodna je potreba ljudskog bića da se veže za nekoga, ali upravo na početku smo nekako rekli da ta bezuslovno predavanje i bezuslovna vezanost je nešto što je jako velika privilegija. To nije tako česta pojava. I onda ljudi koji su bili povređivani, naročito oni koji su bili još od najranijeg detinjstva povređivani na tom emocionalnom planu, gde je možda čak i ljubav roditelja ili naklonost roditelja bila uslovljena, pa ćete voleti ako si dobar đak, ako si poslušan, ako si, nemam pojma, dobar sportista ili tako nešto, ti onda posle misliš da nisi dovoljno dobar. Tako je, nikada nisi dovoljno dobar ili nisi dovoljno siguran u to da vrediš po sebi. Samo zato što si tu. Znate, ima i drugih, da kažem, problema. Deca koje su bila na neki način, kako bih rekla, uslovljeno voljena tako što su bili prosto gušeni ljubavlju, zasipani ljubavlju, a to zapravo nije potreba deteta. Dete ima potrebu da bude u odnosu sa roditeljem na način da... Malo te ne ravnopravno. Tako je, kao da je ravnopravno, a ne da je prezaštićivano i previše štićeno. To su ljudi koji kasnije ostaju stalno gladni, jer niko ne može da im se posveti na taj način. I onda su to neki, da kažem, uslovno rečeno, psihološki kvarovi koji se vide i u kasnijim partnerskim vezama. Mislim da je današnja potreba ljudi da budu sigurni, da će to što oni ulože biti uzvraćeno, zapravo nas preunazađuje nego što nas vodi napred. Kažu da u partnerskim odnosima uvek moraš više da daš nego što dobiješ. Jer ako svi malo više... Da je onda i lakše ako kreneš sa tom premisom da ćeš dati više, pa sad nemaš ni toliko očekivanja. Ako svi malo više damo, onda će postojati taj neki mali višak, ajde reći ću vrednosti, odnosno višak ljubavi ili višak davanja, koji je dobra sigurnost da će jedna veza opstati. Mislim da problem, naravno da bi trebalo da postoji uzajamnost, znate, nije u redu kada vi samo dajete, a ne dobijete ništa za uzvrat, ali mislim da ta potreba da dobijete isto onoliko koliko ste dali, čoveka koči u tome da da ono što može da da i da pruži ono što može. Da pomerenje, pa sad ću ja da ti sačekam iza ćoška da ti vratim za ono.
ono prethodno. Kako vi vidite razvoj situacije nadalje, odnosno ova kriza u partnerskim odnosima koja svakako vlada, kako će se razrešiti? Mnogo je mladih koji su sami, devojaka koje gledaju mobilni telefon i muškaraca koji smatraju da nisu dovoljno imovinski situirani da zadovolje sve potrebe žena. Kuda idemo? Gde ćemo stići? Teško je dati odgovor na to pitanje. Krijemo se iza mobilnih telefona. Da, krijemo se iza mnogo čega. Iza potrebe da nemam pojma, imamo priču o karijeri koja je važna, naravno, ali ja mislim da je čovek zapravo sposoban za mnogo više nego što sebi dozvoljava. Ta ideja da mogu samo jednom stazom. Da moram samo jedno, da ili mama ili... To je vrlo, vrlo problematična ideja koja sputavajuća i ograničavajuća. Tako da, teško je reći kuda idemo. Mislim da će u jednom određenom trenutku, znate, to mi je kao sa nekim ubrzanjem. Ide se ka sve bržem, bržem, više, više i onda na kraju to mora da ima neki limit i verovatno ćemo se vratiti nekim bazičnim vrednostima. A to je ono koliko mi je dobro da sam pored nekog i koliko se ja osjećam kao bolje, stabilnije ljudsko biće kad sam pored nekog. Sigurno da je lakše kada to imaš da podeliš sa nekim nego kad si sam. Kogod to bio, znate, danas je dobro dan zaljubljenih, pa često pričamo samo o partnerskim odnosima, ali ja mislim da je jako važno negovati odnose uopšte. Da je jako važno biti u situaciji da se posvetiš nekome, pa makar i na kraće vreme, ali da budeš tu, da budeš u odnosu, da budeš prisutan i onda ćemo nekako, čini mi se, vratiti na pravi put. Da nekako cenimo sve te ljude koji su oko nas, da budemo zahvalni, da na svakom koraku nekoga ko nam je dobro učinio ili poslao neku lepu poruku da se zahvalimo takođe. Nekako se čini da sve uzimamo zdravo za gotovo u toj brzini života. Generalno je naša kultura baždarena na kritiku i na konflikt. I mi vrlo mnogo lakše primetimo kad nešto ne valja i kada bi trebalo nekome da kažemo baš sve što mislimo, a teško dajemo pozitivne poruke, a fale nam. I ja nekako, kad razmišljam o tome i kad radim sa ljudima, ja im kažem, pa dobro, ako vam nešto treba, što to ne date nekom drugome? Možda će vam se vratiti na neki način. Tako da ja mislim da promjena počinje od osobe, od svakog od nas pojedinačno i da onaj trenutak kada prestanemo drugog da očekujemo da nam nešto da, počnemo da dajemo ono što bi mi voleli da nama daju, jeste trenutak u kome počinjemo da rastemo na jedan potpuno drugačiji način. Hvala vam puno, Radmila. Hvala vama.